Dobro? Ja sam jako razočaran. Jel nisam snimao? Ja sam mislila da si to ti. Ja na njemu, ček sam malo da si zaklopio. Zaklizala sam. Dobro. Nemam ja snage u godinama da bi zaustavila. Kaj? Jel ti kičmo bolje? To se sad poravnalo. Ja ovdje mi je ušla snijega.